Danas smo u jednom jako lepom ambijentu ovde, vrlo prijatno okruženje i prijatni ljudi. A i tema je veoma prijatna. Mi smo danas u gostima kod gospođe Vesne Pešić, izdavačka kuća Pešić i sinovi. I sa nama je gospodin Danko Vasović, naš doajen novinarstva. Neko bi rekao da je preuzeo primat od nekih drugih, pa otvorimo frižider, otvorimo televizor, iskače Danko, ali ja mislim da Danka nikad dosta. Gospodine Danko i gospođe Vesna, hvala vam puno što ste odvojili malo vremena da popričamo i dobro je vama došao. Dobro ti nama došao, sad pošto si pomenuo izdavačku kuću Pešić i sinovi, a nalaziš se u redakciji izdavačke kuće Pešić i sinovi, koja je jedna svojevrsna Noeva barka, vidiš kako ona je u centru grada, ali je dobro sakrivena da je neprijatelje ne nađu tako lako. Do nje nije takođe tako lako doći, jer prvo da bi se popeo ovde moraš prvo da siđeš. I konačno ovo je jedno mesto, jedno stecište doista nekih elitnih ljudi, elitom smatramo one koji su odavno probuđeni, koji su budni i koji tako budnim svojim trezvenim intelektom posmatraju ovo što nam se dešava. Tako da, dobro došao. Hvala. Kažete vi meni, mi smo se ovde zapravo sastali sa nekoliko povoda, ali jedan od ono što je sada jako interesantno... A dobro, mislim, znaš, pričamo opušteno, da prvo da rešimo samo par stvari oko postavke, moram da ti kažem. Stvarno je ispala jedna smešna situacija da, što ti kažeš, kad otvoriš frižider ispadne Danko, jel? Osjećam nekako potrebno da malo preciziram tu stvar. Hoćeš da se opravdaš sada? Ne, neću da se... Što ispadaš iz frižidera? Neću da se... A da, dobro, ovo iz frižidera je zanimljivo, to znači si bio smrzan, znaš. To, bravo, bravo. Ima jedna druga stvar, pazi. Neverovatno, niko se ne pita. Ja sam prvi slučaj novinara gde je pokušano ubistvo. Čudom sam preživao. Niko se ne pita kako ovog čoveka nema 36 godina. I u ovom trenutku me još uvek nema. Ovo ne vodim nikakvim oficijalnim kanalom što su YouTube kanali i nijedno gostovanje i skakanje iz frižidera nisam imao što sam ja teo da iskačem, nego mu uvek neko zvao. Radi se o mojoj apsolutno kolegijalnosti da razumem tebe i sve kolege i nikada ne odbijam jer smatram da je to jedan dug intelektualca i svakog čoveka da odgovori kad ga neko zove, jer dužan si i svom imenu i svom radu, to je jedna stvar. Ali mene u stvari nema, Nenade. 36 godina najmanje izbačen sam iz javnog života i sa posla, da je prvo bio pokušaj ubistva, znači ja sam u stvari čovjek koga nema, a sada se stvara utisak, znaš, ko ne zna ili ko nije gledao, da stalno iskačem iz frižidera. Samo sam teo ovo da preciziramo, ja mislim da ovo ipak bilo potrebno se kaže. To je bilo apsolutno potrebno i evo, ako mi dozvoriš, ja ću odmah se nadovažem na to. Znači, šta je glavni moment u manipulaciji naših, da kažemo, oponenata? Glavni moment je da to uklone iz javnog života. Znači, onog trenutka kad su to oni uklonili iz javnog života, ti više ne postojiš. Uklanjanje iz javnog života jeste uklanjanje iz medija, iz štampanih televizije i tako dalje. To ide i dalje, jel tako? Ali, evo, za početak to. Međutim, zahvaljujući situaciji što je u posljednje vreme veoma prisutna i popularna ta YouTube televizija, ti si uspeo da pokažeš da si izašao iz tog dubokog zamrzivača. A recimo slučaj sa izdavačkom kućom Pešić i sinovi, vidi, može da se poredi, te dve stvari se mogu porediti, je sledeći. Znači, izdavačka kuća koja postoji 25 godina, koja nikada za ovih 25 godina, a bavi se vrlo značajnim i važnim temama za naš identitet, objavila je preko 500 naslova naše prećutane istorije itd. da sad ne pričam to, ali znači, nikada nije bila podržana ni od jedne institucije ove zemlje, ni finansijski, nikako. Dakle, naše knjige se nalaze u bibliotekama samo pod onom obaveznom formulacijom da moraš 6 primjera kada dobiješ neki novi naslov da dostaviš Narodnoj biblioteci Srbije, tako je. Ali sve drugo je veliki muk, veliko ćutanje.
I sad, šta? Šta ti to govori? Eto, ja sam samo nadovezala. To govori da nikada nisi bila miljenik države. Boga mi ne. I režima i vlasti. Boga mi ne. Boga mi ne. Boga mi ne. Ali kao što ste rekli, Bogu hvala, sad imamo gomilu alternativnih televizija. Da, znači ne mogu da komanduju sa svim. Ne mogu sa svim da komanduju. Ja sam samo da odmah da dodam, da ne bude da je palo prozivanje, nego jednostavno zaista, mi kad smo se čuli i dogovarali, iako mi imamo neku periodu, ili tako, kada se čujemo, nešto snimimo ili ne snimimo, ispalo je da je Danka je puno. Pa ne, ali Danka u suštini ima šta da kaže i to je suštinski razlog zašto te ljudi zovu i kažu da si dobar analitičar i dobar poznavalac situacije preko bare. Tako da po toj nekoj osnovi mislim ja sam da uvek bio realno da te ima na televizijama, ajde se ne lažemo ko je sve prošao i ko je sve bio zvezda alternativnih televizija. Dakle, Nenade, u stvari šta, bitno je, ako se ozbiljnim stvarima radi, trebalo bi da stoji natpis, zaista, obuća da ne ide dalje od cipela. A mi imamo ljude stvarno koji svašta pričaju o svemu, ulaze i mešaju se i tako dalje, i kusu i repato, niti znaju, niti imaju lično iskustvo, niti su eksperti u tome, tako da, ja ne znam, i ovaj YouTube, traži se neka dinamika kod mnogih i tako dalje, mislim da trebalo bi malo više kontrole tu da zvedemo, ali da mi rešimo ovo što je u stvari najvažnije što tebe interesuje, ali tako? Ušto sve mene interesuje, ali ajde danas dobro da imamo nekoliko tema. Da, nekoliko tema, ajde jednu po jednu, ono bar što je ključno, što smo rekli, jel? Pitanje je, vidim da se sada dosta polemike vodi oko toga, oko spomenika Stefanu Nemanji. Da. Pod uslovom da je to zaista Stefan Nemanja, ja moram da se ogradim, da. Jer ja nisam ubeđen da je svojevremeno Stefan Nemanja stajao ili na nekoj kornjači i tako se slikao, ili na Kinder jajetu, jer meni je ono jako podsjećao Kinder jajetu. Tako da mislim da ili nisam ja ubeđen u to, ali dobro, ko sam ja na kraju krajeva, eto da pođemo od predstavljena. Ne, ti si vrlo bitan čovjek, ti si vrlo bitan čovjek. Kakav je vaš stav, evo, gospodin Pešić je neko ko se bavi starom istorijom i zabranjenom istorijom i sigurno ima neki stav po tom pitanju. Da li je Stefan Nemanja svoje vremena jahao kornjaču ili barem Kinder jaje? Ili je to sve realno prikazano? Nasmijao si me, moram da ti priznam, Nenade. Pa evo ovako, ako mene pitaš u vezi tog spomenika, ja mogu samo da izrazim žaljenje zašto nemamo više spomenika o našoj drevnoj istoriji i da izrazim takođe i jednu opasku da bi taj spomenik mogao da bude i veći nego što trenutno jeste. To da li on stoji na kornjači ili na romejskom šlemu i tako dalje, to je već umetnik objasnio, to je jedan od vrhunskih ruskih umetnika. I čini mi se da čitava ova polemika koja se već nedeljama vodi u raznim našim medijima o tome da li Nemanja treba da drži mač ili krst i tako dalje, takođe jer država se brani i krstom i mačem i znanjem i svim mogućim, dakle i to je takođe po meni besmisleno i to sve predstavlja jedan paket, projekat kako ljude odvući od suštinskih tema, od nečega što je jako važno za naše živote sada, kao što su recimo primanja vakcina i slične stvari, jer to je ono što se u ovom trenutku dešava, a vakcinama je poklonjena tolika reklama kao nikada do sada u poznatoj istoriji za koju mi makar znamo. A onda se paralelno uvek vidimo rađaju i porađaju neke nove teme koje treba da ljude od nekih suštinskih odluka u svom životu, kao što je ta, kako rekao, da li ću ja primiti vakcinu ili neću, da li ću primiti vakcinu za koju znam ili ne znam šta se u njoj nalazi, kakve ona posljedice izaziva i tako dalje. Znači, mi se sada bavimo time da li Nemanja ima mač, da li treba da ima krst i tako dalje, a zapravo je
Nemanja odavno zaslužio da ima svoj spomenik u ovom gradu i ne samo u ovom, nego i u mnogim gradovima širom naše zemlje, kao što je zaslužio i car Dušan da ima, kao jedan njegov potomak, ili tako, koji je bio najveći, najuspešniji u ovaj širenju tog carstva. I uopšte, mislim, mi stalno radimo na jednom, na jednoj večitoj, rekla bih, lobotomiji ovog naroda, zamajavajući ga nekim reality pitanjima i odlačeći ga od suštine stvari. Pa recimo, evo, da postavimo samo pitanje koliko ljudi, koliko Srba zna uopšte o Stefanu Nemanji? Koliko ljudi u Srbiji zna o prethodnicima Stefana Nemanje? Ne počinje srpska istorija od Nemanjića. Srpska istorija počinje mnogo, mnogo pre toga. O tome se ne zna, o tome udžbenici ne pišu, o tome đaci naši ne uče u školama, studenti ne studiraju na fakultetima. A mi se sada ovde bavimo pitanjem da li Nemanja treba da ima mač ili krst. Znači, to je ta manipulacija koja traje našom svešću neprestano već godinama, decenijama, pa čak i čitavo stoleće, ako hoćete, u kome nas tom manipulacijom samo udaljavaju sve više i više od suštine stvari, od suštine problema, konačno od nas samih, od našeg opstanka, od našeg identiteta. To je priča, to je priča. Mi možemo da pričamo o identitetu, možemo da pričamo o našoj istoriji koju su kreirali uvek neki carevi i gospodari novi, kako god je kome odgovaralo, i o tim suštinskim stvarima treba da se vodi polemika, a ne o nekim marginalijama koje sada treba tu da zamajavaju narod i eto, prosto, da se mi sada oko toga prepucavamo. Mi smo sad imali ovde skoro jednu nagradu koja je potpuno devalvirana, to je Ninova nagrada za književnost, koju je dobio Svetislav Basara, koji je napisao jednu knjigu u kojoj je potpuno omalovažio jednu našu veliku pesnikinju, dakle Desanku Maksimović, nazvavši je tamo, citirajući nekoga za koga uopšte ne znamo da li je to izjavio ili nije, kao najveću plačipičku naše poezije. Mislim da je to nedopustivo. Generacije su stasavale uz... ma da je samo krvavu bajku napisala, pa je dovoljno. A nešto su čitave generacije stasavale uz neverovatno lepe, nežne i divne stihove te Desanke Maksimović. Znači, mi imamo tako neke suštinske probleme u kulturi, mnogo manje nego što je ovaj mači krst na spomeniku Stefana Nemanje. I o tome ne pričamo, i o tome ne govorimo, i to tako prolazi, a mi se bavimo marginalijama. Eto, to je suština. Ja mislim da je tu problem. To je problem svakako. Šta ti misliš? Znaš šta, Besna, pošto je ovo kuća istine i demokratije. Pa da, barem. Ima deo u kome se apsolutno slažem s tobom, ali ja ću da objasnim problem iz mog ugla i iz mog ugla gledano objasnit ću da jeste to veliki problem. Jeste veliki problem, ali prvo bih želeo da kažem, baš si me oduševila, znači suština stvari jeste pokrivanje stvari. Pokrivanje, skrivanje stvari. Znači, uradi se nešto da bi se nešto drugo uradilo. U konkretnom slučaju, mi znamo, bez pretjerivanja ovako, da kažem odmah, iako jedna reč nije tačna, evo ja kažem, nikad neću da se bavim javnim poslom, niti bilo šta da komentarišem, ako nije bilo koji moj stav tačan. Dakle, mi imamo apsolutno predsjednika kome ne može da se veruje. Apsolutno imamo kome ne može da se veruje, ali šta sad hoću da kažem, ova tema što priča Vesna dolazi u vreme tako jedne ružne klime što je ona objasnila, i baš mi se dopada što si navela primer, znači Basare i Desanke Maksimović, što je apsolutno neprihvatljivo i sramota teška, ali živimo u vremenu mentalnog stanja naroda, toliko nezdravog, toliko terorisanog, toliko jedne klime poremećene. Evo sad imaš slučaj, diskusija uključila, recimo Selaković dao izjavu, kaže, od
Stefana Nemanje, Srbi postaju naić, ne bi ih bilo. I sad javlja se Ivan Ivanović i kaže nisam znao da Sarapa nije Srbin. I sad ovaj se javlja, samo kaže krvlju ću da sperem uvredu. A u stvari onaj ko je uvredio, pa nije on, uvredio je u stvari Selaković. Sad ima siguran motiv zašto on to kazao. A sad treba stvarno divac da se javi Selaković, kaže krv, sad ja krvlju tebe treba da ubijem, treba se javi Pupin ili njegovi naslednici ili neki Tesla. Koji vole Teslu. Ili, na primjer, imaš dosta Hercegovaca. Ali nije problem bio u tome. A recimo, Branko Dragaš, recimo, moj drugi kolega. Sad će, ispada da sad on treba da kaže, slušaj, ti si meni rekao da ja nisam Srbin, sad ću da te ubijem ja. Ali hoću da kažem, mentalna klima je stvorena mnogo nezdrava. I pričamo bilo kojoj temi, nije normalna tema. Pa sad, recimo, Nogo. Ili Risto Đogo, na primjer. Reći čoveku koji je u kapilarima Srbin, ali tu se sad radilo o tome što su Austrijanci, Austro-Ugarska je vodila popis Srba koji nisu znali nemački, oni im posprdna imena namerno davali Guzina, Nogo, Đogo i tako dalje, mislim, to je namerno urađeno, tako da, mislim, Selaković je lupio glupost, onda su se nadovezali ljudi, ali sve je to primer samo jedne mnogo nezdrave mentalne situacije u kojoj živimo. Vratio bi se sada onom ključnom problemu o kome pričamo. Zamolio bi sada da zaboravite sve gluposti. Mislim, sramote uopšte da se predsjednik Aleksandar Vučić Srbije uopšte oglašavao o tom pitanju. To njega uopšte ne treba se tiče. Ono što je, sem, mnogo je važno što je dao predlog. To je mnogo bitno. I da je ta stvar isterana. I potpuno se slažem sa Vesnom da spomenik može da bude još veći. Apsolutno se slažem. Ali šta? Onda raspravlja o spomeniku. Ili Vesić. To je takva glupost i besmislica. Traži se ljudi koji su u tome, kojima je to poziv, koji se time bave. Znači, koji su istoričari umetnosti. Poznavaoci istorije. Traži se neko ko je predstavnik Srpske pravoslavne crkve, ko će dati kompetentnu, dakle, analizu i da kaže šta je o čemu se radi. Evo ja sada, odmah da kažem, ja se osjećam kompetentnim, ceo život sam u toj materiji, živio sam sa najboljim istinskim slikarima i vajarima, da ne pominjem, Matiju Vukovića s kojim sam bio ceo život. Najvećeg vajara. Najveći, jeste, Matija, koji je nažalost koji je umro, Vesna, kao pas. Ali gledaj, Matija Vuković, da, koji je zaista jedan od najvećih srpskih vajara, je potpuno marginalizovan. Marginalizovan, ne postoji. Niko sve srpske stvari ne postoji. Niko ne zna i Matija se cijelog života govorio i protestovao što najbolja dela Čame u tamnici, u Narodnom muzeju, što nisu izložena javnosti. Hoću da kažem, dobro, sad tu je bilo više vajara. S druge strane, uvek su bili takozvani državni vajari. Ne želim da umanjim. Recimo, Miodrag Živković, Žile, je bio miljenik režima i uvek je dobio najveće državne poslove. Hoću da kažem. Ali to je istorijski je ovoga bilo tako. Ali šta sad, ako pričamo o vajarima, prvo da se zna jedna stvar. Umetnost, slikarstvo, vajarstvo, to nije nauka. Što se tiče vajarstva, stvar je završena negde maltene početkom 16. veka. Dakle, Leonardo da Vinci i Michelangelo. Nikada se od tada nisu ponovili. Kada je Jean Cassou bio, došao, obišao je, znači, atelje Matije Vukovića, on je rekao, gospodine, vi ste zakoniti naslednik one linije u vajarstvu Michelangela. Dakle, nema tako velikog, nije se rodio posle njih. Hoću da kažem, nije to nauka da, koja stalno ide napred. Ovo je jedna stvar mnogo specifična vezana za čoveka. Ovo sam uzgled onako rekao samo da bi razumeli o čemu se radi. E sada, da bih objasnio svoj stav, navešću jedan primer. Slažem se s jednom ocenom, rekao je Vesić, kaže ovo se jednom u 100 godina dešava, ovako velika ideja realizovana, međutim ja moram da kažem, ovo se dešava prvi put za 820 godina je prošlo od smrti, znači Stefana Nemanje, zapravo u tom trenutku kad je umro, on je već bio, ne Stefan Nemanja, on je umro kao monah u Hilandaru, dakle kao monah, i on je u tom trenutku bio Sveti Simeon, prepodobni mirotočivi.
To je finalitet njegovog života i suština njegovog života. On umire i 820 godina on nema nikakav spomenik. Najvažniji čovek ako priča Srbija o sebi, ko je, šta je, kad je počela priča. Dakle, to je Stefan Nemanja, zapravo Sveti Simeon prepodobni mirotočivi. Na početku, to samo stavljam neke premise da bih objasnio stvari. 820 godina, dakle, nema spomenika. Kao što je Vesna lepo rekla. Dakle, narod smo maltene bez identiteta kada ti nemaš takve ličnosti koje su dostupne, koje se vide. E sada, da bih objasnio šta hoću iz kog ugla gledam na ovaj spomenik, objasnit ću sad ovaj jedan od dva najveća slučaja, a to je svakako ovde 100 metara odavde, spomenik knezu Mihajlu Obrenoviću, koji je radio čuveni italijanski vajar Enrico Pazzi, koji pripada i, znači, Firentinac iz Firence, slavne Firence, gde Michelangelo radio. On ima dva, recimo, veličanstvena dela kojima se ponosi i koja su navedena. To je Dante, Dante Alighieri, koji se nalazi baš tamo, znači na Piazza della Santa Croce u Firenci. I kao drugo delo navedeno je, znači, Principe knez Mihajlo Obrenović. Šta je uradio Enrico Pazzi? Enrico Pazzi, kada se prihvatio posla, on nije dozvolio da postoji jedan detalj, dakle, na Mihajlu Obrenoviću koji nije tu. Od uzengija, od konja, od uniforme, od svega. Znači, išao je do savršenstva, do perfekcije. Zašto? Jer mu je cilj bio da ovekoveči čoveka, da ga predstavi baš onakvim kakav je. Čak postoji sad neka priča, legenda, onda je stao, znači bio je na promociji i rekao, ako neko nađe da jedno dugme fali, ja ću se odmah ubiti. Onda je neko navodno rekao, pa gde mu je kapa? I onda ostaje priča kao ubio si, tako da je. To je mit, legenda. Dakle, on je umro, živo je nekih 88 godina, umre u Firenci i tako dalje. Šta hoću da kažem? Ako je reč o Stefanu Nemanji i ovom spomeniku, prvom za 820 godina, ja sam izneo ovo kao primer kako pravi vajar pristupa problemu. Znači, ovde je cilj bio da se ovekoveči ko je ličnost u pitanju, a govorimo o Stefanu Nemanji, ali ne samo njemu. Ne možeš ti sada da presečeš, a Branko Vesić govori mač je tu i mač istine govori i jasno deli istinu i laž. E pa ako tako stoje stvari, uzet ćemo mač, govorit ćemo jezikom istine i reći ćemo kako stoje stvari. Stvari stoje ovako. To nije Stefan Nemanja. To je Stefan Nemanja, zapravo finalitet njegovog celog života je da je to Sveti Simeon prepodobni mirotočivi. Trebalo je pitati bilo kog, čak sveštenika Srpske pravoslavne crkve, i konsultovati, i onda ne bi bio ovaj problem za koji moram da kažem da je vrlo perfidno sam spomenik, pa i ličnost Stefana Nemanje, dakle Svetog Simeona prepodobnog i mirotočivog, bila zloupotrebljena. Sramota je prvo da, recimo, da se pravi lična promocija i da se sad iz tog ugla sve to postavlja tako. Sramota je i da su mnogi opozicionari napravili tu priču zašto nema krsta, da bi jednostavno ukazali na problem koji je u njihovom interesu političkom. Međutim, taj problem objektivno postoji i on treba da se reši i treba da se analizira i mora da se ima stav o tome i da se kaže, a objasnit ću zašto. I odmah da kažem, sam način kako je rešeno mesto, odmah to da rešimo, je apsolutno neprihvatljivo. Zašto je neprihvatljivo? Očigledno se radi o ljudima koji blage veze nemaju
i nisu ozbiljno prišli suštini problema. Jer ovde se radi o samom jednom prostoru, dakle, o glavnoj železničkoj stanici, koja je svedok jednog velikog vremena, koja je apsolutna vrednost sama za sebe i treba da bude dostupna ljudima, da bude na vidiku. Ovde je totalno pokrivena. Radi se o grandioznom spomeniku, ali ponovno se slažem sa Vesnom da može i treba čak, s obzirom na ono šta predstavlja i šta znači i kako je delo Stefana Nemanje, dakle Svetog Simeona, prepodobnog i mirotočivog, da može da bude i veće i teže, iako ima 24 metra, iako ima nekih možda i 60 tona. Ali ne na tom mestu, gospodo. To jeste u maniru ruske i još pre toga sovjetske arhitekture i vajarstva, jer prvo se radi o najvećoj zemlji, da sve bude pompezno i veliko. Ona ima elemente onog što se meni strašno dopada. Znate onaj spomenik Mati Rusija, majka Rusija, žena sa mačem, dakle u Volgogradu. Spomenik epopeji najvećoj, a to je Staljingradska bitka. Ali znate kako se to rešava, gospodo? Rešava se što je ceo prostor posvećen tome, spomeniku, i u dolasku, i u prilasku, i u eksterijeru koji se vidi i ispred i iza. Ovde imamo apsolutno nepodesan pristup vizuelni u dolasku, drugo imamo jedan grandiozni spomenik koji apsolutno zasenčuje samu železničku stanicu i nadvisuje, stanica se gubi. Dakle, imamo ljude koji su jednostavno imali ovakav problem, jer su suočeni sa milion drugih problema. I to je ono što ja kažem. Obućar neka ne ide dalje od cipela. Šta su oni uradili? Oni su dobili sad Savski trg, želili su da reše pitanje Savskog trga i sad kaže, odlično, taman, evo, ja ću ovo da stavim ovde. I ja sam rešio problem. Ja sam udenuo to. Oni su rešili problem Savskog trga. Šta je bilo najbolje rešenje? Jer u Svetim spisima je zapisano, ne podcenjuj nikada ni jednog čoveka i ni jednu stvar. Jer svaki čovek ima svoje vreme, a svaka stvar ima svoje mesto. Koje je najbolje mesto za ovaj spomenik? Jedino mesto u Beogradu, ne pričam sada da fizički se radi o istorijskoj ličnosti koja je boravila, dakle, na prostoru prve srpske države, to je Raška, Ras, da je tu bio, dakle, u Beogradu ne, ali to je nebitno. Mošti Svetog Save je spalio prosuo Sinan Paša 1512. ne znam koje godine i tu je crkva Sveti Sava, tu je hram Svetog Save, tu je i Karađorđe. Zamislite koliko bi cela srpska istorija, sad govorimo o tematskom rešenju problema, dobila cela srpska istorija da je tu i spomenik, kako ga sada zovu, Stefanu Nemanji. Mi bi dobili tu začetnika srpske države, dinastije Nemanjića, dobili bi zapravo sveca, dobili bi, dakle, Svetog Simeona prepodobnog, mirotočivog, između male crkve njegovog sina, crkva Svetog Save, i hrama Svetog Save. Cela istorija bi bila na dlanu. U jednom pogledu bi svaki Srbin i Beograđanin i turista mogao da vidi svih 900 godina istorije. Ja sam Danko Vasović, najčistija Nemanjička krv. Imam i lični razlog zašto ovo pričam. Dakle, bila bi na videlu ovako jasna cela istorija srpskog naroda. Tu je, dakle, Sveti Simeon, dakle, Simeon, Sveti Simeon, prepodobni, mirotočivi, tu je njegov sin, koji je i doneo autokefalnost, ali zahvaljujući njemu, ocu svom, jer su 3 godine oni bili pre njegove smrti u Hilandaru zajedno. Dakle, to je već bio vizuelni projekat, duhovni plod koji je sazreo u ocu, koji je odveo sina i bili su u Hilandaru, obnovili ga. Iz Hilandara je, dakle, sam Stefan Nemanja, odnosno Sveti Simeon prepodobni, mirotočivi,
prebačen, dakle, za svog života je sve spremio, a to je Studenica, da bude mauzeloj, mesto gde će biti sahranjen. Šta sad hoću da kažem? Znači, to je jedino mesto gde je taj spomenik mogao da bude. I svako bi imao na jednom mestu začetnika Srbije, srpske državnosti, srpske crkve, koja je pomogla da mi budemo to što jesmo i izdržali, zahvaljujući njemu, Stefanu Nemanji, Svetom Simeonu prepodobnom mirotočivom i njegovom sinu Svetom Savi i 500 godina pod Turcima i zahvaljujući kojima i jesmo to što jesmo, državotvorni narod. Umesto toga ovde se prave politički poeni i ljudi ne shvataju istinu i pričaju gluposti. Dakle, to je bilo jedino i pravo mesto, time bi tematski bilo rešeno gde pripada taj spomenik i sad vidi koliko bi se dobilo. Umesto toga šta se uradilo, e, ovo ovde imam Savski trg, koji je stvarno lep, bilo je ruglo tamo i sad evo ovo stavljam ovde, evo, stavljam to tu, evo, rešio sam pitanje, ja sam i stavio neki spomenik. Budalaština teška. Sada bih hteo da kažem, u onom smislu u kome sam objasnio, u kome je rekao Enrico Paci, da tako delo se jednom u životu pravi i on ostaje za sva vremena. Dakle, nije ovde spomenik Stefanu Nemanji, nego je, kada se pravi takav spomenik, on se pravi ličnosti. Zapravo, jedini mogući pristup ovom problemu i kada razgovaramo o ovome je celokupnost i ličnost Stefana Nemanje, uključujući njegovu transformaciju duhovnu, jer je čovek umro kao monah. On se, znači, 1196. godine odrekao prestola. On, prvi, odrekao se prestola, otišao u Hilandar, kupio zemlju koja pripada srpskom narodu i začeta je posađeno seme autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve, što je njegov sin realizovao. Dakle, sve je Stefan Nemanja. Pazite sada, Stefan Nemanja je završio, i to je finalitet njegovog života i smisao, on umire i on je, dakle, Sveti Simeon, prepodobni mirotočivi. Šta znači prepodobni? To znači da se Stefan Nemanja doživao je takvu transformaciju da nije samo podoban, da nije samo u liku Isusa Hrista, ne samo da ga sledi njegovo evanđelje svojim životom, nego da je prepodoban, da je apsolutno maksimalno se identifikovao sa samim Isusom Hristusom i njegovim evanđeljem, zato je prepodobni. Dakle, on je i mirotočivi, zato što je posle smrti iz njegovog tela izlazio miro. Miro. Dakle, apsolutni dokaz njegove svetosti. Šta je sad suština? Mi ovde imamo apsolutno jedan konkretan problem. Koji je to problem? Poznato je da kada je bio konkurs, da je usvojeno rešenje Stefana Nemanje sa mačem i sa krstom. Imamo činjenicu. Sve ostalo su priče sada i raznorazne interpretacije. Imamo činjenicu da u onome što sada stoji na Savskom trgu u 24 metra i u 60 tona, da je to vizualno Stefan Nemanja figura sa mačem. I šta hoću da kažem, ovo je suština priče. Ako je tako kako jeste, prvo moram da kažem da je očigledno samom autoru Aleksandru Rukavišnjikovu bilo jasno ta dubina religiozna koja je suština, jer čak i na svim skulpturama velikog Vladimira on je predstavljen sa rukom koja drži mač, ali koja drži i krst. Ali ovo hoću da naglasim, nema Stefana Nemanje apsolutno. I u tom smislu ovo delo je falsifikat, jer ne oličava
a simbolika je najvažnija u svemu, a posebno umetničko delo, objasnio sam i pristup Enrika Pacija, jedno delo mora da simboliše, da oslikava ko je čovek, ko je osoba, šta je njegov životni put, misija, karijera. Životna misija, finalitet, karijera Stefana Nemanje, ponavljam, umro je kao monah, dakle kao sveti Simeon. Svaki sveštenik Srpske pravoslavne crkve će to reći. To je suština, dakle, krst. Jer mnogo je onih koji su nosili mač, ali ovde insistiram, suština je na krstu. Ovde je suština da u našem srcu bude krst, da bude Isus Hrist. To se ne vidi na spomeniku, a postojao je projekat koji je i pobedio sa tom idejom da u jednoj ruci bude mač, a u drugoj krst. Ja sada kada pričam, ja ne zloupotrebljavam temu političke svrhe na koje su to činili neki predstavnici opozicije. Ja govorim iz najdubljeg duhovnog smisla i značaja i religioznog i pre svega objektivnog. Ko je Stefan Nemanja, da je to zapravo sveti Simeon, prepodobni u Hristu i mirotočivi. Dakle, on mora da ima krst. Inače, to nije ta osoba, nije taj život, nije smisao, jer on je posadio to seme. Otišao je u Hilandar sa svojim sinom, sa Svetim Savom, 3 godine pre svoje smrti je bio tamo, potpuno su obnovili Hilandar i on umire i biva sahranjen u Studenici, a Sveti Sava nedugo posle toga dobija autokefalnost Srpske pravoslavne crkve, jer je njegov otac već izborio maksimalno državno poštovanje od Vizantijskog dvora. Znači, ti si za to da bi na ovoj skulpturi, bez obzira što on stoji, kako ste vi rekli, na romeskoj kacigi, mada opet ja tvrdim da je ono kinder jaje, ali sad nema veze, ili barem kornjače kako ga gledamo s druge strane, bez obzira što on objektivno ne liči na Stefana Nemanju, nego više na recimo kneza Vladimira, smatrate da je to problem što je u pitanju, što je u pitanju mač, a ne krst, a opet i taj mač koji drži, ako ćemo da teramo mak na konac, deluje mi kao obrnuti krst, tako da bi to mogla da bude simbolika današnjeg vremena. Ali moje pitanje, gospođe Pešić, nije li on Stefan Nemanja zapravo sebi podigao najlepši spomenik, to je Studenica? Ja ne znam što se mi toliko uzbuđujemo sad zbog jednog spomenika koji je skleptan za par meseci, mislim, to može se sruši pa se zide ponovo, nije to neka velika nauka napraviti. Pa evo ovako, ja moram da stanem delimično u odbranu ovog mača i da kažem da mač ne mora da bude upotrebljen samo u osvajačke svrhe, nego i u svrhe odbrane svojih teritorija. A mi Srbi, a i slovenski svet sveukupan uopšte, na čitavoj planeti, je redak primerak jednog ogromnog, mnogoljudnog naroda, dakle, koji nikada nije u istoriji ratovao iz osvajačkih, kolonizatorskih namera, nego uvek iz odbrambenih. Tako da u ovom slučaju ovaj mač u ruci treba da se tako i posmatra, kao mač u odbrani svojih teritorija, svojih života, jel tako? Ali naša istorija je, kako rekoh, prebogata, dakle, ne samo ličnostima koje su je oblikovale, stvarale, nego i događajima, i čini mi se da je uvek malo tih raznih spomenika posvećenih. Evo zašto ovde, na primjer, kod Staklenca na Trgu Republike, na napravu umjesto one rugobne zgrade, ne napravi jedan monumentalni spomenik, recimo, trojici naših velikih naučnika, Tesli, Pupinu i Milankoviću. Eto da. To, eto. Iako neka, ima Tesla ispred elektrotehničkog. Ima, da, ali to je jedan ovako, slažem, kako da kažem, namenski spomenik, je, kao i ovaj Dušanov spomenik Dušanov, ispred Palate da. Pravde zbog zakonika. Ali nije ovakav kao knjeg. Tako je, ali mogao bi da bude monumentalni. Kako da naprave spomenik Tesli, recimo, i Milankoviću, kada ih oni sada predstavljaju kao Hrvate? Pa ne ide da, ovaj, da, da mi sad zidamo spomenik. Ispada da svojatamo nešto, da. Ispada da svojatamo, da.
Opšte je poznato da ni Tesla ni Milanković nisu bili Hrvati, prema tome to potpuno otpada. Pa nije, nije. Dobro, ali da li vi imate jasnu državnu inicijativu da jednostavno dozvoli Hrvatskoj državi da se kiti time da je Tesla Hrvat? Ne vidite. Pa to se događa zato što su urušene institucije koje bi trebalo da se bave nacionalnim pitanjem u državi Srbiji. Sve institucije od nacionalnog značaja, počevši od Akademije nauka preko ovih ostalih instituta i tako dalje, oni se ne bave onim zašto su doista stvorene. I to je taj problem. I to je veliki problem unazad, dakle, tako reći 100 godina, malo pre sam rekla. To je jedan problem iz koga mi ne možemo tek tako lako da izađemo. Dakle, ovde je potrebna pre svega jedna rekonstrukcija institucija koje u predznaku, u svom naslovu imaju naziv Srpska. Znači, Srpska akademija nauka i umetnosti, pa onda Srpski institut za to i to. Znači, sve te institucije koje nose taj predznak u svom naslovu ne bave se zapravo očuvanjem identiteta srpskog naroda, a mi, to je opšte poznato, ne samo mi, nego i svi, koji ne rade na očuvanju identiteta sopstvenog naroda, pre ili posle izgubit će i to pravo na sopstvenu državu, je li tako? E sad, zašto sam zapravo... Pravo, apsolutno. Zašto mi je pala na pamet jedna situacija pre, ne znam koliko je to bilo, pre jedno 5 godina, bila je ovde u Beogradu svetska premijera jednog filma Nikite Mihalkova, Sunčanica. I na početku tog filma, mislim da je to ključno pitanje, na početku tog filma jedan belogardijski oficir, pre nego što će biti potopljeni, čitav taj puk, je li tako, tamo negde na Crnom moru, postavlja ključno pitanje. On kaže, kako nam se ovo dogodilo? Znači, to je ključno pitanje za svakog Srbina, ako ćemo pravo. Tačno. Kako nam se ovo dogodilo? A ova zamajavanja oko toga, da li se dogodilo 6 silovanja, 7, 27, da li je krst, mač, ovo, ono, da li je... Znači, ta dnevno-politička prljanja naših, neprestano prljanje naših mozgova, neprestano izlaganje toj jednoj neverovatnoj ovcoizaciji našeg intelekta i tako dalje, to je ono što je dovelo zapravo do ovakvog stanja. I sada mi, odnosno retki među nama, ne svi, retki među nama, možemo doista da postavimo to ključno pitanje, kako nam se to dogodilo? Kako se dogodilo? Vidite vi kolika je, dakle, malo pre Danko rekao 800 i nešto godina, je li tako? 820. Od Kosovskog boja do danas, dakle, mi možemo da pratimo jedno neverovatno urušavanje tog viteštva, te borbe i strasti, časti, junaštva među Srbima, jer Srbi su narod koji je, koji odlikuje, to nam svi priznaju, to ceo svet priznaje. Državotvorni, hrabri. Ma ne samo što smo državotvorni. Pre svega generacija prvog svetskog rata. Nego herojski narod od Kosovskog boja preko svih onih balkanskih ratova, velikog rata, drugog svetskog rata, pa ako hoćete i zadnjih ratova koji su se događali prilikom otimačine srpskih teritorija u bivšoj Jugoslaviji. Znači, mi smo pokazali neverovatno viteštvo i herojstvo. A danas, u 21. veku, 2021. godine, ja postavljam pitanje, gde smo mi? Gde smo mi? Gde smo mi Srbi danas? I zašto nam se to desilo, da, bravo. I kako nam se to dogodilo? Jedan neverovatan pad nam se dogodio. Pogledajte samo od bombardovanja Srbije, od bombardovanja Srbije i Crne Gore, ali tako, od 99. godine do danas, prošlo je 20 godina. Svi sećate da su tada Srbi u znak protesta, u znak
pokazivanja upravo tog jednog gena koji nas odlikuje sve ovo vreme, a to je taj gen junaštva, borbe za pravdu, viteštva, izlazili svaki dan i svake noći na mostove i protestno stajali uprkos tim uranijumskim bombama kojima su nas zasipali ovde i od koga danas Srbija predstavlja jednu od kritičnih područja, jel tako? Obolevanja od kancera i drugih bolesti, upravo kao posljedica tog bombardovanja. Dakle, do danas mi vidimo užasan jedan pad tog morala. Jedan neverovatan pad u živi pesak i mi dalje propadamo vređajući sve te veličine koje su stvarale ovaj mentalitet, ovu istoriju, ovu predistoriju. Dakle, mi dodeljujemo Nobel, ovu, kako se zove, Ninovu nagradu čoveku koji se podsmeva ženi koja je napisala krvavu bajku. Na primer, evo sad to kao primer navodim. Dakle, time treba da se bavimo. To je pitanje od suštinskog značaja za opstanak srpskog naroda. Apsolutno, Vesna. Pitanje naše istorije. Zašto smo dozvolili da nam istoriju pišu oni koji nas mrze, oni koji će našu istoriju da kreiraju i falsifikuju, koji će u našim istorijskim čitankama da prećute sve one ključne elemente kako smo mi uzrastali kroz tu istoriju. Pa mi danas imamo izrode. Dakle, da bi se došlo do ovakvog stanja, bilo je potrebno pridobiti veliki broj izroda. To su oni ljudi koji će za količinu novca da prodaju i rođenu majku i rođeno dete. Tako je. To su veoma poznati istoričari, arheolozi, književnici i tako dalje, koji kreiraju jedno javno mnjenje. Svega državnici i političari. I oni, ali sad govorim na jednom kulturološkom nivou, jer ipak kulturološki nivo... Oni su odbrana, bi trebali da budu. Oni kreiraju jednu određenu duhovnu i kulturnu sredinu i oni su ti koji treba da rade na tome, a ne protiv toga, protiv identiteta sopstvenog naroda, protiv identiteta naroda kome pripadaju. To su suštinska pitanja. Dakle, mi sada imamo... čitavu plejadu istoričara koji su se neverovatno obrukali, arheologa koji su se neverovatno obrukali, ali oni su i dalje prisutni i u našim udžbenicima kroz osnovnu školu, srednju školu. Prisutni su u javnosti, to je ono što sam ti rekla na početku. Njihova dužnost, kako deluje cenzorski komitet za utvrđivanje istorijske istine? Pa on deluje tako što tebe koji misliš drugačije ili mene koja hoću da budem na toj liniji istinitog događaja i interpretacije istine, oni te marginalizuju, oni te potpuno ukinu iz javnog diskursa jer ti onda ne postojiš. A šta postoji? Pa postoji ta jedna velika laž u kojoj mi živimo. I sve ovo što se dešava na globalnom nivou, dakle, to je jedna velika laž koju mi treba da progutamo, a dalje šta će biti, to niko ne zna, možemo samo da pretpostavljamo. I zato smatram da je suštinsko pitanje koje svaki Srbin danas mora da postavi sebi samom, pitanje kako nam se to dogodilo. Ja mislim da je to suštinsko pitanje. Vesna, potpuno se slažem. I sad mogu samo da ti kažem, nije to sad guske u magli pa ne znaš šta će da bude, zna se. Ako je takva suština, sigurno ništa dobro ne može da se desi. Znači, mi prisustvujemo jednom scenariju, jednoj našoj realnosti, gde smo progutali, da upotrebim tvoju reč, da je normalno da ljudi postoje, da vode državu, da imaju izmišljene biografije, da ljudi imaju falsifikovane diplome, da se niko protiv toga ne buni. Zato sam pričao i u tom smislu, ne bavim se perifernim stvarima, u tom smislu očigledno i promenjen. I
osnovni idejni projekat, što je bila moja suština, ne da pravim problem, nego da ukažem na ključnu stvar. Ovo jeste jedan falsifikat od života i ličnosti Stefana Nemanje, koji je zapravo Sveti Simeon prepodobni, ako nema krst. Zato je krst važan. I drugo, mesto spomeniku moglo je, u ostalom, i Studenica nije u Beogradu. Normalni, sasvim bi normalnije i prikladnije bilo da je spomenik u Raškoj. U Raškoj, zašto da ne? To je njegova zemlja, to je tu gde je bio, to je Srbija. Znači, to je Srbija. Ovde u Beogradu koristi se, u redu, ali ako je u Beogradu, onda jedino tamo, uz Karađorđa i uz svog sina koji ima svoju crkvu i hram. I gde bi cela istorija srpskog naroda bila vidljiva. Dakle, kategoričan sam u stavu da je ovo falsifikat od spomenika u smislu šta simboliše i šta predstavlja, jer ne predstavlja Svetog Simeona prepodobnog, mirotočivog. Pitajte bilo kog sveštenika Srpske pravoslavne crkve i ja sam uveren da će vam to kazati. Ali ako ne kaže, onda ćemo doći do toga, i sad to je ono što je Vesna lepo konstatovala, da imamo crkvu našu koja umesto da daje duhovnu zaštitu i da brani Evanđelje Isusa Hrista, u ovom slučaju Svetog Simeona prepodobnog, mirotočivog, da oni ćute, znači saučestvuju, saučestvuju ako ne kažu istinu, a najvažnije je baš reći istinu, jer ona kao mačem mora da razvaja laž od istine. Znači, bavimo se, znači, zloupotrebom. Čak i Stefana Nemanje u političke svrhe. I u privatne, čak ili u partijske. Znači, ovo sam smatrao da je značajno da kažem, i kada ja pričam, ne pričam da bi skretao pažnju, a sigurno je da ovo skreće pažnju, apsolutno sam saglasan sa Vesnom, jer se ne priča. Da je poklonjena ekonomska, o energetska nezavisnost Kosovo i Metohiji, da Kosovo ne postoji, da je ostavljeno na cedilu 40.000 Srba, koliko ih ima tamo, da je to završen proces. Ne ide piš. 60.000, u redu. A ima oko 200. Sad ima 200. Pa kažu da je oko 200. Dobro, 200.000. Znači, ne priča se o tome. Ne priča se o tajnom sporazumu, niko jednu reč nije rekao, koji je potpisan sa državom Austrijom, koji je važeći međunarodni sporazum o dolasku milioni migranata. Za svakog od tih primljene su pare koje su u privatnim džepovima. Ovo je teška izdaja države Srbije. I sve borbe ovde na Beogradu na vodi su se vodile vekovima. Da li će biti polumesec ili će biti krst? Zato se ginulo. I ako sada nema krsta, kako nam se to desilo, Vesna? Desilo nam se jer smo sami ili tražili ili je do toga došlo, jer prvobitni koncept i projekat zašto je prihvaćeno da se napravi ovaj spomenik bio je da bude sa krstom. Znači, to je najveći mogući simbol. I najvažnije pitanje, ali postavljeno na sasvim drugi način, ne onako politički kako žele neki predstavnici opozicije sada da udaraju, da ruše vlast preko ovog pitanja. Ovde govorim da bude, znači, ovekovečen, dostojno život, misija najvećeg Srbina u tom smislu svih vremena. Začetnika i države, ali i crkve. Jer je on 3 godine bio Hilandaru, zemlju kupio, obezbedio i istero autokefalno Srpske pravoslavne crkve. To je odlično, vi ste spomenuli, gospođa Vesna, da bi trebalo još neke spomenike podići. Recimo, zašto ne podići najznačajnijem od svih Nemanjića za razvoj države, a to je kralju Milutinu. To je jedno. A drugo, ono što mene zanima i vaš stav, da li mi se živimo u vremenu ratovanja spomenicima? Pa onda imamo jednu karikaturu od blaženopočešeg patrijarha Pavla, gde su mu izmakli stolicu ispred hrama Svetog Marka. Imamo onako sarkastičan spomenik caru
Nikolaju na mestu gde je Černikov posmatrao kako ubijaju srpskoga, gde je nekada bio ruska ambasada i na tom mestu su posmatrali kako čereče i satanistički ubijaju srpskog kralja i kraljicu. I što je još gore, na tom mestu gde su ih ritualno ubili, sprema se spomenik regentu Aleksandru, takozvanom ujedinitelju oslobodiocu. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Pa evo ovako, ja ću da kažem jednu stvar koja može da pokrije sva ova tvoja pitanja. Dakle, šta je život u laži? U ovoj velikoj laži koju mi živimo, pa i kroz bitku i ratove sa spomenicima i svim ostalim stvarima koje se nameću iz dana u dan, a nameću se najviše, čini mi se, preko medija koji su totalne ubice stvarnosti naše i koje kreiraju našu stvarnost. Dakle, život u laži je uvek proizvodio samo nesporazume među ljudima. Kad vi nemate istinit odnos sa drugim, sa samim sobom, vi odrastate i živite u nekoj vrsti sam ti stala na mikrofon. Dakle, živite u nekoj vrsti šizofrene stvarnosti i kao takvi vi ne možete da sagledate njenu realnost, ono kako to uistinu jeste. Tako da mi smo danas i dugi niz godina pre toga izloženi jednom neverovatnom pritisku, rekla bih da je to jedan globalni sada, globalna pojava, dakle, kreiranja stvarnosti na način da nas sve, ne samo ovde u našoj zemlji, nego globalno, ali govorimo o našoj zemlji jer ona nas najviše zanima. Dakle, da nas sve ovde globalno ovcoizira, da napravi jedan haos koji je kontrolisan i da napravi jednu vrstu lažne panike i lažnog straha, jer strah je najveće oružje kojim se najefikasnije vlada. Tako da doista prisustvujemo jednoj kreaciji, a ne istini. Prisustvujemo jednom falsifikatu naših života. Malo pre si rekao, svi živimo neki kobajagi reality, je li tako? To su zaista napravili od naših života, u kome je potrebno da ne upotrebimo ni deliće naše svesti, našeg razuma, svog onog znanja akumuliranog tokom naših života i iskustva koje nas je valjda nečemu naučilo, nego da eto tako prihvatamo stvari kako nam je to servirano i da tako polako prestajemo da budemo svesni ljudi, a brzo potom ljudi uopšte. I ja bih dodala na to, bez ovako partikularno sada da se zadržavamo na spomeniku ovom, spomeniku onom, dakle, to je naša stvarnost sastavljena iz mnoštva delića koje su potpuno artificijalne, a koje nam zagorčavaju, jel tako, mogućnost da istinito sagledavamo ovaj dešavanja. Rekla bih da je suština u tome da je to jedan proces koji se odvija jako dugo vremena, koji je već dao rezultate. Malo pre sam pomenula koliko smo se mi Srbi promenili od vremena Kosovskog boja, koliko smo se samo za zadnjih 20 godina od bombardovanja promenili do danas. Znači, to su stvari koje ostavljaju posledice. Ja ne smem ni da zamislim, ja zaista ne smem ni da zamislim, kakve će biti generacije za 10 i 20 godina, ove dece koje danas polaze u školu pod maskama, koji uče istoriju sopstvenog naroda koju su im drugi napisali, dakle, napisali su im Nemci, a štampali Hrvati, jel tako, iz tih udžbenika, u kojima im se topro predlaže da budu svi janičari, jer je to baš dobar način da se uspe u životu, u biznisu, u društvu.
se neće pročitati ni jednu rečenicu o neverovatnom genocidu, recimo u Jasenovcu koji se dogodio u NDH. To je stvar koja je i dalje cenzurisana. Dakle, mi živimo u takvom svetu i ja sa velikom zebnjom, sa velikim strahom i moram da kažem sa velikom žalošću nekoga koji je uvek bio, ko se uvek trudio da bude na strani istine, dakle, moram da sa velikom zebnjom očekujem kakve će biti nove generacije naših đaka, nove generacije naših potomaka, sa kojima se sada već vrši jedna potpuno transparentna, jedno transparentno presecanje te pupčane vrpce, tog lanca koji ih vezuje za generacije njihovih predaka. Otuđenje, da. Tako je. Ako mi imamo na sceni kao neverovatne glasnogovornike nekih novih istorija, ljude koji govore da mi živimo u zabludama sopstvenih mitova, dakle, istoričare koji takav odnos imaju prema mitu. Kakav idiotluk. Pa čekaj, a mit je nešto najveličanstvenije što možeš da imaš. Ja postavljam pitanje, kakav je to narod koji nema mit? Retki su, Vesna. Pa čekaj, ali svaki narod koji ima dugo trajanje ima i svoj mit, ima svoju mitologiju. Dakle, ovde se vrši jedno presecanje tog neverovatnog lanca koji je zapravo bio naše trajanje. Da, da. I to je nešto što je genocidno u osnovi. Jer ako mi zaboravimo naše pretke, ako zaboravimo ono što je bilo, mi ne možemo da očekujemo da će naši potomci nas da zapamte i samim tim učestvujemo u tom jednom genocidnom poretku koji se zove gubljenje identiteta, gubljenje znanja o pripadnosti, a to je jako važno, jako je važno da znaš ko si. To je to pitanje koje uvek pitamo. Ko sam ja? Mi se gubimo, dakle, mi se gubimo u jednoj ogromnoj, dirigovanoj laži i potpuno je nebitno zapravo ko nam je tu laž servirao. Ne, to je mnogo... Ne, gledaj, vidi, potpuno je nebitno ko nam je tu laž servirao, da li je to uradila neka zakulisna vlast, neka duboka država zapadna, pa samo je sprovedena ovde u delu i tako dalje. Dakle, to je potpuno nebitno ukoliko mi pristanemo na tu laž. Znači, to je suština. Suština je da ljudi ne smeju da pristanu na ovu veliku laž koja se odvija sa nama i u nama i da apsolutno kažemo ne, neću da gledam, neću da slušam, hoću da proverim svojim znanjem, svojim iskustvom, uz konsultaciju sa onim ljudima kojima verujem, hoću da proverim svaku činjenicu, pa tek onda. Jel se slažeš? Ne, Vesna, savršeno. To je suština. Vidi, Vesna, potpuno se slažem. Dakle, pitanje kako nam se to dogodilo. Apsolutno, jeste, Vesna, ali vidi sad jedna stvar. Jedino se ne slažem, ali ti si objasnila kontekst. Važno se mi borimo. Odlično si rekla. Život je borba. Ali najvažnije, vidi, Vesna, ali jeste isto toliko važno identifikovati odakle dolazi nesreća. Jer ako... Pa to se normalno, gledaj, to se normalno događa u onom trenutku kada ti stvari postaviš na ovo mesto. Kada kažeš kako mi se to dogodilo, onda ti rekonstruiš. I tu nema dileme. Tu nema dileme. Jedna od najstrašnijih mera koju Vatikanska kurija i Vatikan preduzima prema neprijateljima jeste operacija koja se oduvek zove na latinskom damnatio memorie.
što znači brisanje memorije. Zato je došlo i do toga, kao što sam rekao, vidiš, kada je Austro-Ugarska uzela Bosnu, zbog čega je Gavrilo Princip branio slobodu, život i svoje zemljake, bilo je Guzina, Đogo, Nogo, menjanje imena. Ali je bio i Princip. Bio je Princip, znači identifikovali smo odakle dolazi. I sad, ako mi, ovo što Vesna u drugom delu kaže, ne uradimo ono što je tvoj deo, što je tvoja obaveza, tako. Znači ako, vidi, dovoljno je reći Tesla, pa kako Hrvatska? Hrvatska tada nije postojala, fizički ni istorijski. Nikola Tesla se rodio u kada je bila Austro-Ugarska. Znači, nema veze. Sin pravoslavnog sveštenika i majke Srpkinje, koji je studirao. Znači, on nikakve veze s Hrvatskom nema. E, a da je ostao za vreme Drugog svjetskog rata u toj istoj Hrvatskoj, neko je lepo konstatovao, završio bi u Jasenovcu. Ali šta? Tako je, u Jasenovcu. E sad, znači sad je jasno zašto dolazi do zatiranja i Jasenovca, i memorije. Ali kada imaš potvrđeno da je tvoj predsjednik predložio hrvatskoj predsjednici da neće dirati za Jasenovac i NDH prošlost, onda ne samo da nisi ispunio onaj deo koji ti tražiš da se boriš, nego imaš ovdje zmiju u nedrima koja je doprinjela da ono što je Broz radio da proširi sljedećih 25-30 godina. Ali vidi, Danko, predsjednici su jedna kategorija prolazna. Koja je prolazna. Ja njima uopšte ne bih posvećivala pažnju. Predsjednici, premijeri i tako dalje, to su neke figure koje se pojave i onda se i onda nestanu iz naših života. Ali imaju presudnu, vidi, presudnu ulogu. Ja te pitam sad presudnu ovu stvar. Ulogu. Potpisano je međunarodni sporazum. Da. Milioni migranata dolazi u Srbiju. Da. Znači, mnogo je važno šta radi predsjednik. Ovo više nikada neće biti Srbija, znači nema potrebe, kao što je Turska carevina dolazila, klala, ubijala, nabijala na korac, da osvoji ovu teritoriju, da osvoji Beograd, dovoljno je da milion imigranata uđe i Srbija prestaje da bude Srbija. Znači, mnogo je važno šta radi predsjednik, to nije prolazna kategorija. Zato i pričamo. Zato sam i rekao da je suština onoga što sam ja rekao, da je ovdje sakriveno, u krajnjoj liniji ako hoćeš, falsifikovano, ko je Stefan Nemanja, jer garantujem da bi morao svaki pravi vernik da kaže da se radi o svetom Simeonu prepodobnom, u Isusu Hristu i mirotočivom. Dobro, vidi, da ti kažem jednu stvar oko predsjednika, premijera i tih važnih ljudi koji odlučuju o našoj stvarnosti. Hoću ti kažem jedna stara poslovica indijska kaže, svaki narod ima predsjednika ili vođu ili kakvog kralja, zaslužuje. Kakvog zaslužuje. Dakle, poučeni ovom poslovicom, moramo reći, jako važno, danas, više nego ikada, važno je da se svest svakog pojedinca digne na jedan nivo na kome će konačno izabrati predsjednika kakav mu dolikuje i kakvog takav narod zaslužuje. Znači, ja u tom smislu ne polažem veliki značaj predsjednicima, premijerima, jer oni su jedna prolazna kategorija. Mnogo lažno. Ljudi ih zapamte samo ako su uradili nešto ekstremno dobro ili loše. A narod mora da bude takav i u stanju danas, jer danas živimo u tim apokaliptičnim vremenima, u vremenima velike laži, gde mora da podigne svoju svest, da prepozna ono šta se dešava i samim tim da izabere konačno jednom na nekim izborima koji neće biti pokradeni, kao što su bili izbori u Srbiji, kao što su bili izbori u Americi. Dakle, da izabere predsjednika kakvog zaslužuje. Nije sporno, Vesice, nije sporno, ali za Danga TV ostaje legitimno pitanje koje još nije dobilo odgovor. Zašto, ako je jedan projekat pobedio na konkursu, zašto nije ispoštovan? Zašto nije bilo krsta, a ja sam rekao da je to falsifikovanje i čitavog života i misije
Stefana Nemanje, koji je zapravo Sveti Simeon, prepodobni u Hristu, mirotočivi. Vidi, to je možda bilo početna tema našeg današnjeg razgovora, ali ja mislim da smo mi toliko dovoljno ispričali o raznim stvarima, pa neka oni koji budu ovo gledali, na osnovu svega što smo mi danas rekli, doduše ja sam najmanje pričala baš o tome, ali mislim da sam pričala o nekim drugim važnim stvarima koji su zaista... Ti si otvorila Nikolu Teslu i to mi je drago. Dakle, neka ljudi koji ovo budu gledali, neka donesu svoj sud. Pitanje za nas, opet ono što si ti rekla, mi treba se upitamo šta je s nama u onom delu da se mi pitamo. Pazi ti, vidiš ti, taj Mihajlo Pupin je dolazio, tražio, pisao, tražio da država da Srbinu penziju jer umire, nema para, živi sam u New Yorkeru, hotelu, i nisu mu dali zbog birokratskih stvari. Ja pitam, kako je onda dozvoljeno? Ja sam bio u Njujorku. To ti kažem, to traje 100 godina. Obišao sam sobu Nikole Tesla u hotelu New Yorker. Kad uđeš malo s desne strane, nalazi se ploča. Skroz pri dnu, nije gore, i piše da je u ovom hotelu nekad živeo Nikola Tesla. Iznenadio sam se kada sam saznao da je hrvatska ambasada platila tu ploču. Iznenadio sam se. Dobro, Hrvati su to uradili iz pretenzija da pohrvate Nikolu Teslu. Meni je to jasno. Vraća se na ono što si ti rekla, šta si ti uradio. Gledaj, ona institucija o kojima si govorio. Gledaj, šta je suštinski problem, recimo, našeg odnosa prema Tesli? Pa vidi ovo. Najvećeg našeg naučnika i jednog od najvećih naučnika sveta, dakle naučnika budućnosti, Nikolu Teslu, Srpska akademija nauka nikada nije primila u svoje članstvo. Bravo. Šta dalje reći? Tu je kraj priče. Pa tu je kraj priče. Hoćeš da ti kažem kako se taj problem rešava? Ja mislim da treba i da završimo ovaj razgovor. Sam Tesla nije dorastao da bude primio. He, vidi, samo nešto ću da vam kažem. Kako je Francuska? U ovakvu svakako ne. Pazi, on nije nivo Nikole Tesle. Ali evo kako je Francuska akademija rešila taj problem. Dogodilo se da im je promakao jedan genijalni veliki Molijer. Znalo se već za života da je veliki, ali nije član Akademije Francese. I znate, kad je umro, stavili su njegovu bistu ispred akademije i napisali: ovo je nauk ovde ovim nedostojnim članovima akademije. Napravili su bistu i napisali: mi ne nedostajemo njemu, on nedostaje nam. Tako je. Tako. Dakle, tako je. Vucibatine iz Srpske akademije nauka, koji stojite iza toga da ni Kosovo nije srpsko, tako je, uradite makar nešto što je uradila jedna velika zemlja, svesna greške koju je počinila, stavite bistu Nikole Tesle ispred Srpske akademije nauka i napišite istu stvar: on ne nedostaje nama, zapravo mi ne nedostajemo njemu, on nedostaje nama. A ja mislim da srpskim akademicima treba dati jedan drugi savjet, mnogo praktičniji, a to je da izađu na Knez Mihajlovu ulicu i da krenu malo levo, da dođu do Kalemegdana i da se pridruže onim penzionerima koji igraju šah i domine, i da će tu dati svoj najveći doprinos. Ja bi tako poručila akademicima. Ja sam im to doduše poručila još pre dosta godina, ali nije zgoreg ponoviti. Jedno pitanje koje si ti spomenula, mislim da je nam i promaklo. Mislim da je suština tog pitanja izrečenog promaklo, pa bi ja sa time polako završavao da ne širimo više tema, a mislim da je ovo zapravo lep početak možda neke serije razgovora na raznorazne teme, i bilo bi, ja mislim, veoma plodonosno. Kada si rekao da je ingeniozni, on je beše zamenik ministra, gospodin Selaković ili ministar, šta god je. Ne, on je ministar spoljnih poslova. Odlično, još bolje, da. Još jače. Toliko se bavi tim poslom da ga nisam ošte primetio na toj funkciji. Bivši ministar pravde, inače. Da.
bio. I šef kabineta kancelarije predsednika države Vučića. Kad je spomenuo to Ić, znaš, nije li to početak, kako da kažem, prebrojavanja, da, bravo, odnosno nacifikacije ovoga naroda, da ćemo sada delimo Srbe na Ić i ne Ić i da ćemo ošte delimo Srbe prema imenu. Prvo su nas, bili smo ranije podeljeni u tri konfesije, pa su onda rekli Srbi, Hrvati i Srbi, Muhamedanci nisu Srbi. Pa šta ćemo sada kažemo ovi koji nisu na Ići, nisu Srbi? Mislim da taj nacistička, ta pozadina, te glupave izjave, mislim da nam malo promiče. Ma ne promiče ako sam ja već spomenuo i prokomentarisao je i rekao kako je glupu situaciju doveo sebe. Ja sam rekao, sad Branko Dragaš treba da ga zovne pa da uradi isto ko Sarapa koji je zvao telefonom Ivana Ivanovića i rekao samo će krvlju dopere, čak napisao čovek, samo ću krvlju dopere moju uvredu. Na stranu što milion gluposti koje radi ta televizija, što milion Srba treba da zove pa da kaže krvlju sad treba doperemo, laži, podmetačine, prevare, skrivanje važnih stvari što radi Happy televizija Marićevi, što radi Pink, pa i sam Sarapa. Ali ovde se radi da je, zna se ko je onaj prvi koji je napravio problem, a to je Nikola Selaković. Sad treba da ga zove divac, sad kaže, slušaj bre ti džukelo jedna, koja tvrdiš da ja nisam Srbin, pa ubiću te, obesiću te ovde. Znači, napravljena je, to je suština stvari, jedna neverovatna, nepodnošljiva, mentalna, nezdrava atmosfera i klima, ljudi koji apsolutno, znaš šta, državni posao je mnogo težak posao, suviše ozbiljan posao za njih, to se pokazalo. Pa i samo ovo, spomenik veličanstven po dimenzijama, rekao sam da u suštini predstavlja falsifikat i u krajnjoj liniji krije pravu suštinu problema. Jer tamo gde je bio Stefan Nemanja, a to je Raška, Kosovo, toga nema. I to našom greškom, potpisom našeg predsjednika i Vašingtonskim sporazumom koji je poklonio energetsku nezavisnost. Posle svih stvari koje su poklonjene, kada nikada nije ni ukazao ni na rezoluciju 1244. Vesna, to ono što ti tražiš, šta si ti uradio, šta smo mi uradili, nikada se nije, dakle, zalagao za to, nije tražio ni zvezdicu da se vrati, niti je tražio i istakao prigovor da je neprihvatljivo formiranje vojske Kosova i Metohije. Dakle, tišinom je obavijeno. I crkva bi sada morala, ja to očekujem, da će da kaže da ovo nije Sveti Simeon prepodobni mirotočivi. Jer je prikazan samo Stefan Nemanja sa mačem. Ne može bez krsta. Tačka. Daj. Ja bih voljela da ljudi malo više slušaju pametne ljude i ovu izjavu mogu da uporedim recimo sa nizom gluposti ni podopština koji izjavljaju na primjer Milo Đukanović i tako dalje, gde priča neke gluposti, a mi svi znamo da je on čovek koji je bolestan, zaista nije zdrav čovek po onome što je uradio, je li tako, 30 godina od Crne Gore. Pretvorio je Crnu Goru u jedan sopstveni, kako bih rekla, nužnik. Ele, tako da ja stvarno apelujem na ljude da slušaju pametne ljude. Ove aparčike koji se pojavljuju tu, aparčike, ljude koji se pojavljuju tu u smislu snalaženja u vremenu i prostoru, koji obavljaju neke političke funkcije nošeni jedino tom idejom snalaženja u vremenu i prostoru, a ne nekog doista iskrenog doprinosa sobstvenoj zemlji, sobstvenom narodu. Znači, ja njih uopšte i ne slušam. Pravo ti kaže, nemam vremena. Ja imam toliko još stvari da pročitam. I knjiga da izdaš. Da izdam toliko pametnih ljudi, mislim, njihovih knjiga i tako dalje. Tako da ja zaista nemam vremena da se bavim tim nekim apačicima i njihovim izjavama koje uopšte
ne stoje, niti zaokupljaju moju pažnju ni na jedan način, zaista.